Así que cada día vamos a entrar. Добре, нема птица, добра. Tu se ne igra, kad je tu onda se ne igra više, više se ne igramo. A ako bi ovo pustio, on bi bubno, ali tu jebe, tu je grda igra. Se brani s nogama, pole. Je dosta, Igor. Još je pravo. Tu je. A znam, moram tako jer danas je takav dan, stari. Takav dan ti je danas. Nije lijepo ti krademo, ali... Budemo još, da.
rođo, ha? Sad dosta, ha?